Koju? Onu od tila? Ja vas molim, pazite, zato što ih da bacu. Odjebi bre. Kakvo ulje? Pa ne smeta mi kad... Moram da prekinem, zdravo. Tetka, izvinite, izvolite u studio. Kako je vaša tetka? Je li ima temperaturu? Je li to možda grip? Ko? A tetka, da. Mlađo, ostavi ribicu na miru. Dakle, moramo da se ponašamo odgovorno, uzmemo svoju sudbinu u svoje ruke. Mlađo, nemoj 100 puta ti ponavljam, ostavi ribicu na miru. A da, dakle, da pokušamo da jednim savjesnim odnosom prema našem poslu, Mlađo, stvarno nisi normalan. Ostavi glupu ribicu na miru. Pobogu, pojeo si pun akvarijum. Pa jer smo rekli da jedna zlatna ribica dnevno može. A i vi stvarno niste čisti. Držite žive ribice u akvarijumu. Jer znate kako opasno može da bude kada čovjek pojede živu ribicu.